Di je fokus? Ajmo, drug Vladan i ja se vozamo polako. Ja nosim gevinde i trap za golfa. Idemo da radimo. Otišli smo da uzmemo od Ujka Mileta ovaj mali prckavac da bi ubacili dizalić kod druga Vladana tamo u novu garažu. Da se nije. Krećemo. Na aparatima. Golf na aparatima. Evo ga tamo glavni odgovorni, neodgovorni majster. Ovlašćeni, neovlašćeni. Će da me... Će da me udavi s ovim za vazduh. Evo skidam ja, evo ja ću, evo, evo. Aj. Drugiro, za farbu, sad me gušiš sa spaljevinom. Nisi u fokusu, čovjek. Roštiji si. Čovjek, nisi u fokusu. Bege je, rekao sam. Diraj majstora dok radi ja posao. Pogledaj šta da pravi smo. Povoli ma niće. Kako ja da vozim bez amortizera? A nove matice? Ima nove matice. Gde su? Evo je tu, na stolu. A, ne, tega. Ko je? Ovo je, ovo. Pa gore što ide. Ne, zato što idu u šolje. Idu u šolje. Stavi tamo na moj račun. Na račun firme Crnog bombardera. Evo ga, majstor koji stalno kuka nešto, šta radi ovaj manijak kod deteta. Za 10 godina ima, kaže, e, hvala ti, druže, čovjek što si me snimao. Sa nitro razređivačem, sa farbom. E sad ga drugiram sa amortizeri. Šta imate za izjaviti? Da ne snimaš. Više. Ste čuli, eto. Nema više kraj. Jubilarno. Staš? Ljubav, imaš otvaranje, čovje? Poslije će bude otvaranje. A? Kad bude otvaranje, ima se opijem. Se opijem? Se opijem. Gde mi je? O, evo ga Omer. Evo ga Omer. Gde si Omer? Ja sam YouTuber. On je YouTuber, evo. Novi YouTuber. Kaže, on je YouTuber. Ja sam paparaco. Odličan. Aha, evo ga. Glavni stolar. E, imam stolar za tebe. Imam. Imam i ja stolar. E, to, šank. Šank postavljen. Ovo je jedan šank, a poslije će bude i drugi tu. I ovde džakuzi. Ovde će dođe neki auto, čisto samo onako da zamiriše. I to je to. Od ozgore pičke, tamo će da gledamo. Odavde će da se bacamo u džakuzi. A, Mile, šta kažeš? Gotovo. Mile se... Evo, pijemo čaj i kaficu. Buć. Bupete. Puštaj, Mile. Aha. Zombirao sam ga. Zombirao sam ga. Mile, jedini radi ovo svi zabušanti.
E, može za 1. maj. Ću se ufatim, bre, ufatio sam se aparat, ajde. Pa dižite to, šta ga molite, diži. Povuci ga ti, Mile, malo prema tebi. Ajde, stani. Ne, nema spuštanja. Poslije ćeš ti da povučeš. Ajde ti ostavi to, dođi da cimaš od tebe. Dođi da cimaš. Čekaj, gledajmo kako se vidi. Odlično. Pajser. Pajser je jako nečivet. Evo to. Podupri ga tamo. Podupri ga tamo. Čekaj, Omere. Polako. Dobre, Mile, taman lepo ovaj. Znaš kako lep snimak ima da bude. Ajde još napred, ajde još napred. Ajde još napred. Nije, dobro je. Dobro je, bre, vozi. Nije dobro. Malo treba, ajde. Dobro, ajde sad. Ajde da ga merimo. Još jedan cak i to je to. Još jedan cak. To je to. Evo ga drugi šank. Daj onu rakiju. Daj me rakiju. Evo ga Mile. Glavni odgovornik, čekaj da ti zumbiram oko, okreni se ovam. Neće mu zumbiram oko. Da se kako ne bih čekaj, da ga zumbiram.